Na našim prostorima film o Zoni Zamfirovoj se pokazao kao veoma gledan. Dakle, i takvo čitanje priče o Zoni Zamfirskoj je uživalo veliku pažnju gledalaca. Međutim, postoje knjige koje za tematiku imaju upravo priču šta se desilo posle toga sa Zonom Zamfirovom. Jednu takvu vam predstavljam u nastavku gradskog programa Dukat i divlji pelin autorke Dušice Milanović-Marike. I ova knjiga će imati svoju beogradsku promociju za koji dan. Dobrodošli, Marika. Pre svega, dakle, kako ste se zaintrigirali za pitanje toga šta se kasnije desilo sa Zonom Zamfirovom? Znate kako, izbor teme, rekla bih da ne zavisi mnogo od pisca. Tema izvire iz nekih možda naših suštastvenih potreba, iz nesaznajnog, a onda kad se već javi, onda nas obuzme. Družimo se sa junacima, živimo u tom svetu. Dobro, to je ovaj umetnički deo, ali dakle ovaj činjenični, zbog čega baš Zona? A činjenični, ono malo čas što ste pomenuli, nastavak priče, knjiga Šta je bilo posle, i ova knjiga, to je jedna ista knjiga, samo što je ova dopunjena sa dosta novih događanja. Dukat i divlji pelin je novo dopunjeno izdanje knjige Zona Zamfirova Šta je bilo posle, koja je objavljena pod pseudonimom Stevana Sremac. A Šta je bilo posle, nastavlja se knjiga tamo gde je Sremac stao. Znači, posle svadbe počinje bračni život naših junaka. I u ovoj knjizi imamo staleški sukob. To je nekako još iz prethodnog romana, a i za to doba bilo neminovno. Da je to nešto ono, ali što devojci sreću kvari, samo sada to kvari sreću nekom drugom, jer je Zona već to pitanje rešila, ali nju muči nešto drugo kada ona kaže svojoj svekrvi: mamo, ako sam grešna, da li sam pogrešna od drugi? Svaka si ima detence. E sad prolazi vreme, a ona nije u blagoslovenom stanju i nju to počinje da jede. Kako svaka sirotinja može, a ona, Zamfirska, najlepša, gorda Zona, njoj, a što mi Bog ne dava? E sad, ko se sve to umeša? Kako i šta se događa? To je jedna od linija u knjizi, na primjer. Njihov bračni život, ali i njihov unutrašnji život je možda malo više prikazan. Kod Sremca imamo prikaz tog sukoba staleškog koji je možda dominantniji. A ovo je šta sve može ljubomora, ženska sujeta. Ljubomora bila osnovana ili ne, zna da bude jako opasna. Kada ste se bavili ovom tematikom i ovim vremenima, je li se šta promenilo od onda ili su se samo pojavni oblici i nekako sloboda neka umešala, a zapravo je sve ostalo isto? Znate kako, kažu, vremena se menjaju. Ja kažem, sve se nastavlja, ali čovjek je emocionalno biće sa tim istim emocijama u svakom vremenu. U ljubavi nema ničeg novog, što pomenuh, ljubomora. Strastvena ljubav i ljubomora, to je kao ruka i rukavica, nekako je jedno uz drugo jako brzo legne. Taj emocionalni njihov život i njihovi odnosi, možda je to ono zbog čega je Zona tako čitana i sada. 110 godina od smrti Stevana Sremca, Zona Zamfirova je vrlo aktuelna. Zašto? Da li zato što u ovom podneblju je temperament takav da je svaka od nas pomalo Zona, a znamo da su žene vrlo čitaoci dobri, ta gordost, ta snaga, ta borbenost, način na koji nosi svoju lepotu, to je sve svojstveno ženama sa našeg podneblja. A s druge strane, ono što bi možda se postavilo kao jezička barijera, možda je zapravo prednost knjige, humor koji izvire iz jezičkih situacija, južni govor, koji nije tako nerazumljiv. Ima južno govor, jel da? Pa da, evo. Knjiga je pisana onako kako je pisao Sremac. Znači, stari niški govor. Na kraju knjige sam napravila rečnik, ali sam se trudila da ipak taj govor bude malo protočniji, da izbjegnem teške neke arhaizme i turcizme strane savremenom čitaocu. Ali veliki deo situacija koje izazivaju smeh, od osmeha do salvi smeha, upravo izvire iz jezičkih situacija. Jel potičete sa juga Srbije?
Je li odatle zanimanje za zonu? Moji koreni jesu tamo, da. Ali, kao rekoh malo čas, zanimanje za zonu nije samo kod mene. Svi mi volimo zonu. Dobro, to je jasno, ali vi pišete o zoni. Vi nastavljate zoninu priču kroz svoje slova. Zona, Mane i ostali junaci, rekla bih da ih je Sremac pozajmio iz života, a ja sam im omogućila da nastave život. Da. Šta se promenilo i da li se šta promenilo u moralu u nas od onda do danas? Moral je nešto što bih ja rekla da je lična stvar svakog od nas. Postoje neke društveno prihvatljive moralne norme i vrednosti koje se menjaju, koje nameće način života i vreme. Ono što izvire iz naših potreba, iz naših emocija i što nam određuje moralne norme, možda je isto i tada i sada. Ni vi, ni ja, ni neko drugi ili treći ne bi hladno svog voljenog ili voljenu prepustio. Da, naravno. Bez borbe i bez... Tako da se zona vrlo bori za svog voljenog. Da najavim beogradsku promociju knjige Dukat i divlji pelin, dakle 3. marta, je li tako? 3. marta, Delfi kafe SKC, Kralja Milana 48, to je ulaz iz Resavske, mislim da vaši gledaoci znaju. Biće mnogo uglednih zvanica, danas su mi potvrdili dolazak neke ličnosti iz javnog života, gosti iz nekih ambasada. To je upravo ta moć zone Zamfirove. Ja ne mogu da, ne smijem da pridam previše značaja svojoj knjizi, nego kažem to je zona Zamfirova koja ima neki magnetizam i ljudi su vrlo radoznali da vide šta se sa njom desilo posle, šta se dogodilo sa zonom Zamfirovom. Da. Hoćemo ovu knjigu gostima, odnosno ne gostima, nego gledalcima da poklonimo? Se slažete? Naravno. 2650485, javite se Dukat i divlji pelin, beogradska promocija 3. marta. Dušice, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vam.